Čast i zadovoljstvo tradicionalno već da evo se nalazimo ovde. Inovacije, kao što je jedan od mojih prethodnika rekao, najbolji urolozi Srbije su ovde, otvorena hirurgija, živa hirurgija, znači sve ono što zadovoljava kriterijume svakog velikog evropskog skupa. Ja vas pozdravljam ispred Urološke klinike, Kliničkog centra Srbije i Medicinskog fakulteta Beogradskog univerziteta. Pozdravljam vas ispred Srpskog urološkog društva, koje zajedno sa urološkom sekcijom, a prevashodno sa bolnicom u Pirotu, evo već tradicionalno pravimo ovaj sastanak. Kao i ranije godina, nadam se da će sve biti onako kako treba i želo bih samo u dve reči da vas obavesti, možda neću imati prilike, da tradicionalni naš kongres u aprilu mesecu sledeće godine, takođe u organizaciji Srpskog urološkog društva, urološke sekcije i svih urologa Srbije, će biti u aprilu mesecu u Novom Sadu, a umeđu vremenu ćemo imati nekoliko sigurno značajnih aktivnosti vezanih za urologiju i želim vam svima zahvalnost na prisustvu i srećan natrag.